Dragane, ti si ostvario san svakog Srbina koji u nevoljama sanja da pobegne kod ovaca, kod koza, negdje na vrh planine, da se skloni zgađeno do ove civilizacije. Pa vratio sam se na dedovinu. To je na Suvoj planini iznad Bele Palanke. I ja sam tu kamenu kuću koju zovu Draganov manastir napravio još pre 35 godina. Ali sam onda uletao u Sinovljev tenis, pa sam s njim 10 godina kružio po globusu. Zašto nisi postao otac svjetskog šampiona u tenisu, kao što je to postao Srđan Đoković sa svojim sinom Novakom? On je bio u jednom trenutku sedmi junior na svetu i na Wimbledonu, a bio je, jel da, južnjak, prgav na oca, dedu, pradedu. Deda mi je završio u legi stranaca u Abisiniji, otac mi je kraljev pilota, ovaj roman je o njemu, a letio za britansku avijaciju. Ti i tvoj sin Vuk ste napravili najviši skandal u Wimbledonu, kad ste pretukli sudije, tukli ste se sa britanskim policajcima, napravili ste lom. Jeste, on je gađao sudiju reketom dole, onda su ušla dva Bobija, pošto sam ja već bio izbačen s terena, ali srećom bile su one, to je teren broj 12, koga danas u renoviranom Wimbledonu nema. Dođeš do 11 pa 13. Napisao sam čak jedan tekst, potpuno neobjašnjivo. Ja sam ipak uspeo da preskočim ogradu koja je bila ovako, pa možda 3 metra. Ne znam kako mi je to uspelo. Rekao sam Bobi ima da se sklona od njega, on nije kriminalac, niti su oni zaduženi za igrače, oni su za civilstvo, građanstvo, obezbeđenje Wimbledona se stara o njemu. Jedan je poslušao, jedan nije i taj jedan se okliznuo. Znaš kako je na Wimbledonu trava, pa još kada je malo. Ja sam ipak, iako sam bio najbolji đak 9. Beogradske, Novobeogradske i najbolji student filozofskog, pa ipak sam odrastao sa ekipom koja je, nažalost, manje više u Čitulji, tako da sam imao instruktažu, još onomat, sa Novog Beograda. Pa pošto vidiš, ja imam ženski prst. I Žor Stanković mi uvek govorio, nemoj ti, bret, polomit ćeš prstiće, pe. Nego samo još pola koraka, pa ovaj lakt. On je pao ko vreća. Bobi je pao. Ti znaš da je maltene nasrtaj na Bobija do skoro bila smrtna kazna. Ali mislim da su tada već počeli da nose oružje. Onda smo išli na raport kod onog Ćurana Milsa, koji je sedao pored kraljice. Hvala Bogu i njegovo je prošlo. Ona se pitao zašto smo to uradili. Ja sam rekao da mi ne pada na pamet da razgovaram na... Tražio sam tumača. Kaže, pa da li vi ne znate engleski? Kažem, pa možda i znam, ali mi ne pada na pamet da govorim na tom vašem lajavom jeziku. Onda je on pitao Vuka zašto je to uradio. A igrao s McLaganom koji je do skora bio trener ovome Mariju, do Lendla. A i sad sedi pored Lendla. I to se znalo, Vuk je s njim uvek imao 6-2, 6-3, nikad više od 3 gema nije uzeo. Da li si video da se na nekom turniru, nekom igraču svira footfall kad nagrzi liniju kod servisa na prvi servis? Ako se i svirne, svirne se na prvi, a ne na drugi. Jer kad ti svira na drugi, to je automatski poen za protivnika. Ako se to i uradi, uradi se u jednom, ne jednom igraču, nego na celom turniru. E njemu su 12 foot followa na drugi servis svirali. Znači, 12, to su 3 gema ovako, na tvoj servis na travi. E sad, valjda, kapiraš zašto smo bili toliko uzbuđeni, sve i da nismo južnjaci. A stvarno smo onako sa kratkim... Dobro, sad sam se ja smirio i on se smirio. Jedino što smo uspeli da završi tenisku akademiju u Heidelbergu, gde je uslov da si bio ATP igrač da bi stigo, da bi mogao da budeš tamo i da dobiješ A licencu. Ja, recimo, ne bi mogao da dobijem A licencu, pošto nikad nisam bio takmičar, samo sam bio visoka rekreacija i tvog
gosta Vladu Perovića sam drao gde sam ga stigao. Vuk ima A licencu, on je Nikola Pilić od naših. I zato je na njega i pizma bila ovde kad je on se vratio, probao da zvali su ga Đokovići. Novak je bio oduševljen Vukom, jer on za njega bio legenda. Šta je Novak imao 7-8 godina. Ja sam mu savjetovao da ne dolazi ovde, jer Radmilo i Boba da ga propuste, da on bude nešto. Ovaj Boća koji je sada savezni kapitan, pa taj je od mene dobio 2 gema po setu. Taj čovjek nikad nije imao nijedan takmičarski meč. On je bio rekreativac koji ja... Nije čak igrao ni za Partizan, ono kad se igra na 6 tabli državno. E, svima njima je odgovarao takav savezni kapiten, a ne kao što je Vuk. Jer Vuk bio možda i tuku u slačionici, ako bi bili mnogo malo više nestašni. Ili ako ga ne bi respektovali. Ali respektovali su ga svi. I Đoković, i Tapušković. Sve si žrtvovao da tvoj sin postane prvak sveta u tenisu. Jeste. Seća se, u Ninu smo imali 7-8 maraka platu. Meni je trebalo svakog meseca po 2-3 hiljade za turnir. I ja sam bio šanker u jahaču. To nisu verovali ni Đinđić, ni ovi svi. Cela opozicija dolazila da gleda i znam, Điki je rekao, kaže, ma to se on, egzibicionista, to će onda radi nedelju dana. Ja sam ostao da radim 3 godine. 91. druga, treća. I prodao sam jedan stan. Izračunao sam da me u ono vreme to koštalo 250-300 hiljada maraka, što je tad bila velika lova. Ali ne kajem se ni danas. On je bio trener Martine, ušao je na velika vrata u Švajcarsku, bio je trener Martine Hingis. Kratko je bio i trener u Švajcarskom teniskom savezu. Nije me poslušao, vratio se ovde. Posle 6 meseci je otišao u Oslo, u Norvešku. I tamo je sada u jednom najjačem klubu prvi trener. Mi ne razgovaramo već 4-5 godina. Ja nisam još video moje unuke, ali to je kod nas u porodici. Nije prvi slučaj. A jesi imao nekad dilemu da li da studiraš ili da se odaš kriminalu? Nisam imao... Nisi imao srce za kriminal? Pa možda i... Ne, plašio sam se oca. Njega sam se plašio. Inače bi postao kriminalac, a ne studirao. Pazi, pa ovih dana tako razmišljam, jel da kad se vraćam, kad bi ja, da sam ja otišao na tu stranu s ovim mozgom, pa ti je bio Al Capone. Tako nešto. Ali naravno... Jesi pamtiš Arkana iz toga? Kako ne? Pa Arkana znam, njegov prvi nadimak je bio na Novom Beogradu Šareni. Imao 14-15 godina i onda on Šareni nestao. Ali nisam ga nešto... Više sam ga ovako... Žorži imao svoja perca po autobusu. Pa je on u tom kontekstu spominjan, znaš. I sad dođe vreme, moj Vuk igra tenis, ovo, ono. Dolazi Giška jedan dan, kaže, na Partizan. Kaže, gospodine Jovanović, jedan gospodin hoće da uloži u vašeg sina, ovo, ono. Dođe taj gospodin, a samo što je došao ovde iz Holandije. I kažu, Arkan, koji bre Arkan? I ja onda, kažem, elegantno to odložim, jel da, sa drugu priliku. Odem na Novi Beograd, kažem, koji bre taj? Kažem, to bre Šareni, kako ne znaš, ono je malo i ovo. Arkan je i dalje, još 2 puta je pokušao, pošto je bio i suviše inteligentan, shvatio da ga ja izbegavam, ali šta, dođe maca na vratanca. Dođe ta 91. plate 7 maraka. On je bio u Čumićevom sokačetu. Ima menjačnicu. Jeste. I sad ja ovako razmišljam. Ispalio me Jezda, Dafina, Božović, premijer. Ma ne znam
gde se sve nisam ponižavao za dete. I onda gledam, kažem, ostaje samo on. Ako me odbije i on, idem sutra i dajem oglas, prodajem stan. I kad sam došao, ovako oškrenuta vrata i ovi njegovi tamo, ja kažem, dobro, oni su me znali onako, i Zelena stranka i ovo, ono. Kaže, izvolite, kažem, došao sam da uzmem reket, režnje, Arko. A on kaže, izvolite. Čekaj, došao si da raketiraš Arka? Da, on kaže, šta si sad, znam da što si došao, šta si došao, kako sad da ti dam lovu kad si protiv Miloševića? Ja kažem, Arkane, hvala ti, nemoj da me zezam, ne zezam te, ako mi, ti ne smeš da mi daš, skratio si mi muke i sutra sam odmah dao oglas i prodao stan. Arkana sam posle, moj glavni urednik Glišić, kasnije je ambasador u Australiji, je mnogo volao da ga upozna. I kaže, ajmo, kaže, mani se, bre. I toliko je bio uporan i dosadan Gliša i ja, pozovemo tamo ovo. Inače, sad stanujem iznad Obilića, gledam treninge sa terasom. To je čudna karma. Kad su me srušili na Novom Beogradu, došao sam tu, Legija je došao namo preko puta u CZ, Arkan ispod mene. I Arkan nam dao one ložu njegovu, počasnu ovako, koliko tebe, viski, la la la. I igralo se sa Zvezdom. Znam da je Dejan Savićević tada igrao poslednju utakmicu sa Zvezdom. I Obilić povede 2-0, a sudi onaj sudija koji je kao važio za nepotkupljivog, Radan, tako nije naići. I on prvo izbaci jednog Obilića, igrača, pa dosudi penal, pa i bude 2-2. I sećam se, Arko se okrenuo vamo, kaže, jel vidite šta mi rade? Ja kažem, neka to bude najgore što ti rade, onako kroz ono. Tad mislim da sam ga poslednji put i vidio. Da, i evo, nije me sramota da kažem i kod tebe, teško mi je palo kad su ga ubili. Ljudima je nemoguće shvatiti da ste ti i Aleksandar Tijanić došli u veliki sukob, jer ste se takmičili koga je više volao Žorž Stanković, da li tebe, da li nje. Ej, znaš šta, uvlačiš me u jako tugaljivu priču, ali pazi, mislio sam da o njemu ne kažem ni reč. Juče u Blicu kaže, povodom smrti Đinđića, on kaže da o pokojnicima može da se govori, ali pod uslovom da se govori istina. Tako da je on meni sa jučerašnjim Blicom mnogo olakšao da ja pričam istinu o njemu. Prvo, on Žoržu nije mogao da priđe. On je došao dosta kasno sa ovoga iz Prištine. Nije igrao fudbal, nije boksovao, prema tome bio potpuno za nas neinteresantan. Igrao je košarku, možeš misliti. Mi smo išli, to je taj plavi soliter gde je bio i Đinđić i Rade Marković, a mislim da je i Arkan jedno vreme bio u tom plavom soliteru. I oni stave koš, mi srušimo, gde je koš, košarka, pederski sport na Novom Beogradu se igra. E, Saša je igrao košarku, ali ni tu nije bio glavni. Bio je glavni moj školski drug Milan Pašanski, koji je sa 18 godina, još išao dečku u gimnaziju, bio 12. igrač OKK Beograda, u kome igraju Korać, Trajković, Gordić, mislim, ekipa. E, on je tu bio sa 18 godina 12. I on je Tijanić njemu služio kad igraju basket 2-2, da mu ubacio lopte i ipak je visok, pa ispod koša nešto da skoči. Oni su to uigrali i oni su pobeđivali, recimo, dođe Slavnić, pošto se zabavljao i oženio sa Zoricom s Novog Beograda, dođu Slavnić i Kapidžić, oni ih nabiju. Dođe i Jarić, ne ovaj, nego tata, stari Jarić, sa Pazmanjom, oni ih nabiju ladno. Ali tu
je učinak uvek bio 70-30 Pašanski, 30 ovaj. Znači, nije bio prvi ni u košarci. Ovaj, i to je hteo, on je, ovaj, to je nekako ovaj, hteo da komp... On je bio beskreno uličarski duhovit. Mislim, s njime teško ovako verbalno jedan na jedan razgovarati. On, Šešelj, pa i taj Čanak, oni su jako nezgodni ovaj, u duelu jedan na jedan, u kafani, na televiziji, bilo gde. Ali to, ovaj, pošto smo mi to otprilike znali, ovaj, to je 10-15 minuta paljbe i onda čaure samo se, mogu se skupljaju i kreće ono strateško zezanje. Šešelj je počeo kao najavljivač košarkaša Partizana u hali sportova na Novom Beogradu, broj 5 Kićanović, broj 15 Dali Pagić. Tijanić je bio referent za sport u omladinskom komitetu Novi Beograd. I ne samo da je to radio, nego je zajedno sa Žožom Stankovićem, Goran Bregović je održao prvi koncert u hali sportova i Žož i on su ušli u garderobu kod ovoga Bregovića, zakačili ga na čivilok i oteli mu sve pare od ulaznice. Od tada ono, u kesama se to nosilo. E, to je on uradio kao referent opštinskog komiteta Novi Beograd. Kad je došao u Nin, njega je Pavle, Sergej Lukaš doveo, mene je doveo Ju Grizelj. A ja ne bi upoređivao kao novinare Grizelja sa Lukačom. Lukač je tako akademski, ovo, pitanje je koliko je to uopšte novinarstvo što on radi, kao što je pitanje da li je novinarstvo ovo što... Jer ti je niš nešto napisao značajno u Ninu, iako se sad predstavlja kao veliki novinar? Pa u Ninu nije napisao ništa. On je pisao košarku i pisao je ovo, kako se zove, vojska, oružje, to. To ga je interesovalo. Onda se pojavio Lazanski i istisnuo ga iz oružja. A obojica ste pisali nekrolog Žožu Stankoviću? Ne, nisam ja pisao na krolog Žoržu. Znaš šta sam ja pisao? Ove, Žor Stanković je počeo se bavi profesionalno boksom u 27. godini. I za godinu dve dana tuko je Frolova, dvostrukog prvaka Evrope u srednjoj kategoriji, i posle godinu dana tuko Tarasenka, prvaka Evrope u poluteškoj kategoriji. I onda je Toma Hladni, tadašnji kapiten, nikako nije hteo da ga zove u reprezentaciju. Uvijek je bio Dragan Vujković, koji jeste bio, a što je bio lep, nego bio fin i tehničar. Ali on je razvaljivo Žoža na Zlatoj rukavici, na Tašmajdanu. Jeste, u ringu ga je pobeđiva. Onda su Žoža prebili, on je trenirao, ne znam zašto, na Karaburmi je trenirao boks, gde je omladinski stadion. I onda su ga sačekali neki Crnogorci sa šipkama gvozdano i ulubili su ga načisto. Mislim da je reč o 2000 pari farmerki iz Trsta koje im je on prisvojio ili... Ne znam, nisam to ispitivao. I onda se pronalo po Novom Beogradu vest da je Žorž ubijen. Nije bio ubijen, nego bio u komi. Imao je baš tu 3-4 udarca. I ovaj... Naravno, doznali smo da nije ubijen. I onda sam ja napisao za Nin jedan meni veoma drag tekst kako smo ubili Žorža. To je toliko bio dobar tekst da mi je Dragan Marković, koji me i primio u Nin, mi je čestitao. A da ti Dragan Marković nešto prizna i čestita, ima da se oteliš, znaš. Tako da nisam pisao ove Žoržu nekrolog. Ti nisi sad govorio da on ipak bolje zna Žoža Stankovića od tebe. Oko pa tog teksta je izbilo frka. Nije je zbog toga. Ne, ne bismo se... Nismo se mi zbog toga svađali, zbog tog teksta. Sad se me posećaš. Ja sam tada već bio kod Evropskih zeleni u Città di Castello na kongresu Evropskih zeleni i pri povratku u avionu je Ljubljansko delo na naslovnoj strani imalo ubijen Žorž Stanković. Ti si Tijanića uveo u Beogradsko visoko društvo. Da. Kažu da si ga ti preveo preko Brankovog mosta, pošto nije smeo da pređe most. Dobro, to je sad kao karikiranje. Ali pazi, on je bio dokumentarista u Ninu i čuo je
tad je Mate, bilo neko svjetsko prvenstvo u boksu ili evropsko, pa je Mate Parlov bio na pripremama u hotelu Jugoslavija i on je to čuo, kaže, ej, a možeš da me uvedeš da uzmem autogram, da uzmem autogram od Mate, dobro, ajde. Dođe on, a tu je u sauni bilo uvek veoma šareno društvo. Draža Marković, predsjednik Srbije, Bora Milošević, brat na malog, koji tad bio, tad mali, nismo ni znali ko je mali, bio direktor Tehnogasa gore na Banovom brdu. Ćenta, Žož, i bio je Deki, što je držao trozupac u Nušićevoj. Dejan Dodik. Dejan Dodik, koji u tom trenutku je rvač teške kategorije za reprezentaciju i kapitan. Pravi Viking, ako ga se sećaš. Sećam se, držao je tad Aquarius u Delu. Jest. I sad, meni ta, zaboravio sam kako se zove ta naša domaćica, kucam vrata, kaže, Dragane, traži vas, ja izađem ovaj, u vunenom džemperu. Čekaj, ko? Tijenić. U vunenom džemperu, u onom zimskom, od one oštre vune. I kaže, jel možeš da me uvedeš? Ja kažem, sad kako da mu uvedem, kaže, nisam htio da mu kažem, skini se, pa kako? Kaže, majte, ko velim, uzet će autogram i izaći će. Međutim, ovi mangupi, Deki izađe, uzme kutlaču, sipa na kamenje, digne temperaturu, ako je bilo 100, digne 120, uzme kutlaču, izađe iz saune i zatvori vrat. I sad ovaj, kaže, ja, meni je vruće, i ovaj, tu sam, još jednom se pokazalo koliko sam pametan. Svi se ono, svi imali to dobar humor, ali ja se setim, kažem, čekaj bre, ako se njemu nešto ovde desi, mi ćemo svi da odemo na sud, dobro, Draža i Bora, Milošević će da se izvuku po imunitetu ili znam po čemu, mi ćemo da zaglavimo robiju za smišljeno ubistvo. Aleksandra Tijanića. Da. Koji je u vunenom džemperu u sauni. Jeste. Kad sam ja počeo da lupam na vrata, a Deki se tamo kikoće, i ja kažem, otvori razvalić, i on, ne, i ja sam krenuo da razvalim ovo, i onda on digao i tako sam spasio prvi put Tijanića. Vodio sam ga u klub književnika, fascinirao ga je KPZ, kako to iz lifta drvenog ideš u kafanu, to mu je bilo. Obukao sam ga za svadbu. Zašto nisi bio kum na svadbi, Aleksandra Tijanića? Zato što sam već tada osetio ta sitna neverstva, a tu sam s Novog Beograda imao taj izoštren osjećaj. I onda sam to elegantno prepustio da mu kum bude Teodor Anđelić. A ko je Saši Tijanić ušio deo za venčanje? On je govorio kasnije na njemu da je to Cane Subotić. Pa kupovali smo, ja mislim da je to Canetov butek na Studentskom trgu, u onoj zgradi gde je Đinđi stanovao gore, šta ja znam, na drugom, trećem spratu, dole bio taj butik. I posle sam ja čuo da je to Canetov butik. I on, Tijanić je sad od toga hteo da napravi štos, kao ovo je Schneider, pa kažem, čekaj bre, pa išao si, išli smo ko Schneider. E vidiš, to odelo banana boje, pamtim, jer ga je posle obuko kada je postao najmlađi partijski sekretar politike. On je bio predsjednik akcionarne konferencije Saveza komunista u politici. Jeste, prvi komunista politike sa 32-3 godine. Pazi. I to je nama bilo jako, kako bre, koga gura. Posle on mogao da radi šta je htio, hoće da bude urednik ovoga, ajde. Urednik televizije, ajde. Kad smo se jednom posvađali u Ninu, više ne znam šta je bilo, naši redakcijski sastanci bili su veoma burni i to je stvarno bilo šteta da se to nije snimalo. Bilo je tu snimano je, samo nije objavljivan. Da, bilo je tu i prostačenje i prostakluka. I sad je on meni on je mene volao da pegla za južnjački naglasak i za beli luk. Onda sam ja, naravno, njemu... Čekaj, ti si beli luk jeo radi uroka i da rastera ženske koje su te spopadao. Naravno. I nisam uspeo u ovom drugom.
Naravno da sam, a ja sam njemu vraćao tako, a to mi je on pričao, da mu je deda koji je bio žandar na samrti rekao, Sašo, kad porasteš, žandar da budeš. I postao je to. On je to postao. Mada se lažno predstavio kao novinar. E, ne, sad ću ti ja, ti se naravno šališ, ali to ispada tako. Jer, pazi, u jednoj svađi, dolje oko, kad sam ja rekao, ma ti si bre žandar, još ti deda rekao, te preporučio da budeš žandar, on je krenuo na mene, on je inače bio velika kukavica, on, pa čak i u nekom od svojih tekstova je rekao da on galami zato što se plaši. I to je tačno. On je i od toga hteo da napravi štos, ali on je plašen. On je krenuo na mene, ja sam samo uzeo jednu kristalnu pepeljeru od 2 kila koju nam je Toma Đažić, moj piroćanac, kupio. I kažem, ajde, priđi još korak. On je stao ovako na ovoj razdaljini na kojoj smo ti i ja i kaže, da znaš, moji stričevi iz Uzbe će ti stavljati struju na muda i živ i sa robije nećeš izaći. Do mene je sedeo Jugoslav Vlahović, još jedini dinosaurus. On i ja smo još jedini dinosaurus i tog Nina. I vidim nešto piše, kažem što piše. Kaže, evo ti, evo, kažem šta? Evo sve sam zapisao od reči do reči šta ti je rekao ako ćeš da ga tužiš. Kažem, daj bre, Jugoslav, man. E, vidiš, to sam ja, možda bih ja to shvatio kao još jednu njegovu duhovitost. Ali šta se dešava? Bliži se ta 8. sednica. Poziv on prska Miloševića po nedeljnoj Dalmaciji, pod Samirom Marković pravi za Zagrebački danas. Intervju je izašao u Startu. Tirić je pisao tekst protiv Slobodana Miloševića i Mire Marković u Danasu pod imenom Ratko Romić. Rodić. Ratko Rodić. Tako se potpisuju Dalmacijeva. I sad je znači on potpuno onamo. Protiv Miloševića. Žestoki Milošević. On, Tirke, mislim, žao mi je, ja volim Tirketa, ali ja nisam pravoslavac, pa on mrtvima sve najbolje. Čekaj, kako je izgledao taj sastanak? To je bio sastanak izjašavanja o Miloševiću. Jeste. I? I oni, za Miloševića je bilo nas četiri, Teodor, Ignja, Milan Damjanović i ja. A reći ću naše motive. Pazi, tu ima 20 novinara sa strane, čoveče. Radmila Stanković, hvala joj, koleginica još, moja još iz Novosti, pa poslovnina. Tad je bilo u Zagrebačkom, dopisnik Zagrebačkog Vjesnika, onog. I na prvoj strani Zagrebačkog Vjesnika izveštaj sa redakcijskog sastanka u Ninu. I ono, izvučeno, znaš. Bogdan Tirnović, Jovanović je protiv Tita. Vučilić, Milorad, smrdiš na Miloševića, na tog malog Hitlera. Tijanić. Neka se od kopča nosi veliki drveni krst iz Hilandara. Ja sam radi i rekao, sestro, zadužilo si me za ceo život. Jer je ostalo crno na belo zabeleženo. Ostalo zabeleženo. I sad pa je šta se dešava? Od tog sastanka, pa ne znam da li je prošlo 2-3 meseca. A ja sam tada sa Miloševićem bio na dnevnoj vezi. Slobodan Milošević je postao poznat kao sekretar gradskog komiteta Beograda kad je on izjavio da treba rekonstruisati redakcije Nina i Duge. Ja sam tada došao u redakciju Nina i vi ste napisali zatvoreno zbog rekonstrukcije i krečenja. To je kao trebalo da bude duhovito. Tad su u Ninu postavili takozvani crveni kmeri, to si ti, Teodor Anđelić, Ignja i ostali. I Tijanić je bio crveni kmer kod Špire Galovića, drugog čoveka. Čekaj, šta je bio? Šta je bio? Šta je to crveni kmeri? Šta ste vi bili? Dođi pola CK Srbije da smenjuje Dragana Markovića i da postave Radivoja Cvetičanina, kasnije, jel da, ambasada, za glavnog urednika Nina, a Cvetičanin je u tom trenutku, recimo, partijski ministar za kulturu. Izvršni sekretar. Izvršni sekretar za kulturu CK. Pa to. I mi, crveni kmeri, gde je bio i Tijanić, dreknemo tako na ove što su došli,
da oni nisu znali gde su vrata, gde su prozori. Vi ste govorili da svaki novinar jeste. NIN-a može da bude ministar, a ni jedan ministar ne može da bude dači. Glavni urednik NIN-a. I to vam je bio argument. To je Draganova, koju smo mi, jel da, ponavljali, ali Dragan je prvi, Marković to rekao. I tako da su oni bili pogaženi, bre, poniženi. Ponizili smo CK. I onda je Špira Galović krenuo malo, pa u sekretar CK Srbije, znači drugi posle Ivana Stambolića. Malo, pa dva stupca po celoj strani, Crveni Kmer iz NIN-a, pa ovo, pa ovo. I Pera Junja meni kaže, znaš šta, aj mi da vadimo švajcarske vize, da radimo tamo na građevini, naše karijere su završene. I mi izvadimo vize za švajcarsku vizu. Da odete kao gastarbajter. Da radimo 4-5 hiljada. Gradska čistoća isto 5-6 hiljada franaka je bilo i tada. Mislim da je verovatno i sad. I Ignjako, pošto je bio lukav i promućurniji od mene, nešto je nanjušio, kaže, ej, čekaj, stani, čuo sam ova dvojica, kumovi se svađaju. Stambolić je bio. Da. Čega mi sačekamo šta će tu da se desi? Švajcarska nam ne gine. To je naše pa naše. I tako da mi nismo imali izbora. Nama je Milošević bio šansa, ono, Arhimed, daj mi polugu da pomerim Stambolića. Jedini je Tijanić napustio Crvene Kmere i prešao kod Stamboličevaca. I sad su oni su demokrate, a mi smo, znaš već šta se pričalo. A taj Ivan Stambolić, aj kad već sam počeo o pokojnicima da pričam istinu, on je bio mnogo opasniji od Miloševića, zato što je bio veoma potuljen. On meni nikad, to sam ja razmišljao posle, šta se bre ovaj samo na mene toliko ostrvio, i setim se, pošto sam bio akreditovan iz veštač u izvršnom veću Srbije kod Dušana Škrebića, ja, ne samo ja, svi novinari su, to ja ovim pričam onim mladima, onim gledaju ovako, ne mogu da veruju očima i ušima, svi novinari sede iza onog ovalnog stola gde sedi vlada, svako ima, piše Dragan Jovanović novosti, Tanja Lenar televizija, ovamo Mirko Đekić politika, lalala, i svi dobijamo materijal koji dobiju članovi vlade. I još nam stiže stenogram da nešto ne pogrešiš kad oni govore. Ja sam se toliko bio razmazio, jer sam bio i kod Bojanića i kod Škrebića, i tako da je meni Ivan Stambolić bio treći premijer, što bi se danas rekla. Ja sam se razmazio, dolazio u klompama, kasnio na sednici izvršnog veća po ceo sat, jer oni 52 tačke dnevnog reda dok usaglase, to rade od 9 do 10. I ja dođem u 10 i Škrebić kaže, možemo da počnemo sednicu, evo, došao Jovanović. Čim je došao Ivan Stambolić, a čezno je da sedi za našim novinarskim stolom dole u klubu, bio srećan ko, ne znam ko kad ga primimo, tu je samo Draža mogao nepoznan da sedne i niko više od poslanika i političara. Čim je poslao ovo, prvo što je uradio, uredba, da novinari ne mogu da ulaze na glavni ulaz iz Nemanjina, nego na one da ulaze osoblje, moraju da budu propisno obučeni, to je bilo očigledno da se odnosilo na mene. Ja sam nosio neku torbu od kozine i kožu ko hipi. I sad ja ulazim na glavni ulaz, a znaš ko je šef obezbeđenja? Jovica Stanišić. Uči za fakultet političkih nauka. I on kaže, izvini, ne možeš da uđeš. Što bre, ne možeš da uđeš? Ma daj, kažem, to što smo vas tukli u nedelju, on je bio partizan, ali si jakao razvežaš. Ne, kaže, draga, ne. Pokazuje uredbu. I onda neću što čoveku pravim problem, ja se vratim u redakciju. Manja Vukovic, šta je bilo? Ja kažem, demarš redakcije. Mi smo napisali bojkot, niko više nije išao njemu na sednice. I on je morao da proguta tu uredbu. Kako si upoznao Slobodana Miloševića? Pa bio je valjda prijem 4. juli, znaš ono gde je sad Toma Nikolić, ona velika sala, ja mislim da je tamo moglo i po 2.500 zvanice da stane. A već smo čuli za nekog. I videli smo ga ovako na televiziji. I Škrebić,
koji je mene obožavao, ne znam zašto. Volali smo svi matorci, to ću ti javim. Ja sam bio patrijarhalno vaspitan, iako sam bio bezobrazan, znao sam kako s njima treba da se razgovara. I kaže, ajde da vas upoznam sa malim. Koji mali uopće? Zvali su ga svi od Milošte mali i on, Tompu, slava, va. Tako smo se na tom prijemu 4. jula, u oči 8. sednice, smo se upoznali, došlo je do rekonstrukcije Nina, do diferencijacije. Ovi svi su otišli u Stambolićevci u vreme i sad su oni demokratsko glasilo, a mi smo ono škljeli. Režimski list Slobodana Miloševića. Ali naša ljubav, bar moja sa Miloševićem, trajala jako kratko. Kad me pozvao posle tog onog skupa gde su me ova trojka ocrnila, a Rada Stanković zapisala da smrdim na Miloševića, da sam protiv Tita i da nosim krst, on me zove u ponoć, kaže, dođi, nešto hitno. A on se tog dana bilo na televiziji svađao sa Šuvarom, ja kažem, sigurno na nekom vanrednom stanju. Prvi put su se javno podžaveljali. Ja zašto, to neću nikada zaboraviti. On, njemu je brzo rasla brada koji Đinđiću i imali su čmičak i herpes na isto mesto. Lavi. Po horoskopu vuku tragove nezavršenih poslova. I on stoji pored prazna, drži tetrapak, kaže, evo, nemam ništa, vidi prazan frižider. Ja sad drži jogurt, sad. Tetrapak, jogurt, kaže, i načeo, kaže, evo, samo da ti dam ovaj jogurt. A ja došao sa nekog footinga, Senta me ubacio, unezverila se cela ulica tamo. Ma kaže, ma jog, ne, i on. Kaže, pa šta je bilo? Šeta. Pa šta je, bre, hoćeš da kažeš? Kaže, znaš šta, ili je znao koja će reakcija da bude? Moraš da ubaciš Tirnanića i Vučelića u kolegu. Je meni pao plafon na glavu. Kažem, šta bre? Nemoj da me nerviraš. Dobrica Ćosić mi ovde sedi za Vučelu, ne počinje kod njega ručak nedeljni ako ne dođe Vučela. A za Tijanića njegovi stričevi iz Udbe mi isto duvaju ovde. Znači, i onda kad sam ja vratio ono njegovo da će njegovi stričevi mi stavljaju, jel da, struju dole, ovaj čovek kaže to. E, naravno da sam odbio, kažem, evo ti ih u kolegijumu, ja izlazim, ja sam izašao iz kola. Ne, ti treba da ostaneš da budeš čovek, da budem oficir za vezu između njega, da njih kontrolišem šta rade u kolegijumu bez ikakvih ovlašćenja i da njemu ja tasterišem šta. Krenu Slobodane, mani me. Ja se vraćam ovoj ekologiji, ovo ono. Jesi ga video više? Video sam ga jednom, znam da je bila zima. Ja sam bio u mojim klompama, neki sivi mantil, one arkanove rukavice bez prstiju, kapa crna. Imao sam ljubičasti šal. I prolazim, a posvađali smo se zbog Mire Marković, odnosno opet zbog Tijanića. Jer je on tražio, posle tog intervjua Mire, ma nije prošlo nedelju dana, kaže, morate i vi u Ninu da obavite intervju. Sa Mirom Marković? Da. Posle Tijanićog intervjua s Mirom u Startu? U Zagrebu. Kajem, Slobodane, bre, pa na što ti mi ličimo, bre? Ne, to nam treba, morate. Kajem, pa dobro, čekaj, pusti, nek prođe mesec dana, dva meseca, preš, nemoj to da radiš. On je zivkao svaki dan i ja više nisam imao izbora, tad je bio honorarni saradnik Luka Mičeta. Niko neće da ide kod Mire Marković pravi intervju. Kažem, Luka, ajde. Luka ode, donese. Mi intervju, kažem, daj odmah na slaganje, bre, neće to ni da čita. Tako da na neviđen, šta će Luka da zezne u intervju s Mirom Markovićem? Odaberem pažljivo sliku, jer su je ta zezali za cvet. Odaberem tako pristojnu sliku, ode to u štampariju, mi sedimo kod Vese na prvom spratu, ono što je bilo klub poluzatvoreno u Cetinskoj. U pola dva, ono... Čekamo Krnjaču da jave. Imali smo, bre, tad tira 180. Kad nam umro drug Tito, imali smo 220, pa smo dugo držali do 180. To je tad bilo. I Vesa diže, kaže, Dragane, zove se, Kobra. On, Kobra, pola tri.
Kaže, znaš šta, da izbace sliku Miže Marković iz intervjua. Kako bre da izbacim sliku Miže Marković? Sa naslovne strane, šta? Ma iz intervjua. Kako da izbaciš sliku? Pa, kaži ti meni kako. Ovaj, kažem, Slobodane bre, nemoj to od mene da tražiš, zezaće me ceo Bermudski trougao u godinu dana da sam objavio sliku bez intervjua, to kod tigan bez drške. Ne, ti to moraš, ja ono... Kažem... Čekaj, intervju s Mirom Markovi bez njene slike? Da, da se tako objavi. I pošto ja to nisam hteo da mu ispunim, on je mene lepo otrao u majčinu, ja sam njega u tri i tresno. On je zvonio, ja tresno. I posle smo se vidjeli na 21. sednici Slovenci izlaze, napuštaju kongres. Nije 14. kongres? Da. A seća se onog matorca, bre, kako se zvala Slovenac? Hafner. Vinko Hafner. Kaže, Slobodane, nemoj to da radiš, rasturaš Jugoslaviju, ono, i pauza, bam, bum, gotovo. I sad ja za onim velikim stolom, znaš, onaj šank, nije sto, šank. Ono, šank u centru. U centru, da. Pita pored mene Vinko Hafner. I sad, pazi, koji bi ja sad bio novinar da ga ne pitam nešto, hoću da napravim antrafile uz izveštaj, na mestu mi se čiča tu, niko ne sme da mu priđe ovo, ono. Toma Peternek nas opali, slika nas, to dođe kod ovoga, jebote. Strašno. Šta? Slika, ja i Vinko Hafner časkamo za šta. I odmah slika do Miloševića. Ovaj, pa nije, poslali su mu je posle, ali to je bilo strašno. I onda je on meni rekao, ovaj, zvoni, završava se pauza, idu, izlaze iz onih kancelarija, on me zove da dođem kod njega u kancelariju srpske delegacije, ja nisam hteo. On izaši, kaže, e, znaš, vata me za rever, kaže, znaš ti na koga se mi ostrvimo da taj nema šanse da prežive. Ja kažem, znaš šta, mene možeš da obeseš na sred Terazija, u ponoć džogiram po bašti botaničkoj, možeš najpre da priguši još da me zvekne, ali dirneš li mi dete, Bader majhom te diže na sedmi sprat Beograđanki. Taj razgovor je 6-7 meseci pre onog na Kosovu, ono, Gazimestanova. Tako sam se ja s njim rastao, ali sam dugo vukao rep, pa i danas neki... Svi smatraju pokoj, dalje da, da sam ja Miloševićev čovjek. Misliš, to je smešno, bre. Pa ja mogu da budem čovjek Borke Vučić. Razumiš? Ali koga je ona odvela kod Rockefellera, počeo sam s njom da pišem njene memoare i ona, sve ima vremena i evo kako ima vremena. Znači, ja mogu da budem čovek Borke Vučić, mogu da budem čovek Habermasa, mogu da budem čovek, da ređem ove moje profesore, praksisovce, Mihajla Markovića, Životića, Svete Stojanovića, ali da budem čovek. Kad je on direktor Tehnogasa, mene bre znaju od onoga, od Sežane do Đevđelije zbog atomskih centrala, dva puta sam ukinuo oku na tu temu, što je bilo bez presedana. I sad sam se ja fascinirao s Miloševićem. Nego je drugo, sad ćeš da se malo možda smeši da me zezaš. Ja mislim da, zato što sam ja takav odnos prema njemu imao, da je to njega fasciniralo. Tako da je pretila, možda se nekima, pa i Tijaniću učinilo, da ću ja da budem Miloševićev guru. Jer kad smo pravili onaj čuveni intervju, jel, 80 pitanja za Slobodana Miloševića, što je prenalo 92 svetske agencije. Ja isto u Farmerkama i ovo, Toma Peternek sa mnom, Đoka Stojićić, glavni urednik sa mnom, hteo me vrati da se obučem, ja kažem, ako se vratim, ići ćeš sam na intervju. I sad Toma Peternek, stari lisac, naša radi i za strance, ovo, ono, ovaj Tom Pus, i on, bambe, bambe, bambe s Tompusom. Ja kažem, čekaj, Tom, stani, ti skini Tompus. I ovako te zezaju da si srpski Tito, skloni, ne moraš da pušiš sada dok te slika. Onda, on ga namešta pored vitrine, a tu su sabrana dela Tita i Kardelja. Ja zaustavim i to.
on je i mene slušao, to je smešno da kažem, ko malo dete. E, tu se uznamirila i Mira i Dača Marković, pa i Tijeniš da ću ja da im otmem Slobodana Miloševića. Kažem, daj bre, evo vam ga bre. Mnogo su slični. Ko? Milošević i Đinđić. Mnogo. Obojica su na jedan čudan način bili infantilni. I preki, da ne kažem brzopleti. I kad nešto im neko ubaci, ama poginuće, neće da posluša. Sa Đinđićem, znaš kako sam poslednji razgovor imao, žao me i dan danas. Jedna budala, Miša Arsenijević, možda će da me tuži što sam ovo rekao, što sam ga tako nazvao, sam našeg, mog i Đinđićevog fakulteta, po Bolonji hoće da izbaci Aristotela iz nastave. A to kao na građevinskom fakultetu da izbaciš statiku 1, statiku 2. To je ta vrsta glupost. I sad Mladenko Zomara, koji je tamo profesor isto s Novog Beograda, Žunjić isto s Novog Beograda, imali smo fantastičnog profesora filozofije, nas pet, pa i Đinđić je zbog njega otišao na filozofiju. Kovačević se zva. I on me zovu, kaže, daj ti stojiš odlično s njim, zovi ga ova budala, hoće da izbaci Aristotela. Ja ga zovem ceo dan, a to je, tog dana je bilo ono prodavanje Smederevska železara, i na njegov mobilni mi se stalno javlja Kolesar. To ime meni ne znači ništa, a i njemu moje ime ne znači ništa. Ja shvatim da se tu nešto dešava ozbiljno. I javi se on tek uveče. Jer je bila sreda i on misli ja ga lovim zbog železare za neku izjavu, a mene... A ja sam prvi put suspendovan 73. u večernjim novostima, jer sam objavio državnu tajnu da je Smederevska železara 2 milijarde dinara u gubitku. I prvo dobijem godišnju nagradu, a posla me suspenduju na intervenciju Draže Markovića i to je bio razlog što sam napustio novosti i za duplo manju platu otišao u NIN. I sad ja, on se javlja uveče, kao, e, čao, care, čujem, zove sam. Pa kaže, što se, bre, ti ne javiš? Kad te ja zovem, ima da se javiš, bre, ja sam tebi bio ikona na Novom Beogradu, ne ti meni. Pa što si me tražio? Je li zbog železara? Ma je, nije, kažem, zbog železara. Pa šta? Ja mu kažem, Miša Arsenijević hoće da izbaci Aristotela. Kaže, jao, pa nemam ja sad vremena time da se bavim. Kažem, bre, alo, bre, pa je li hoće da ti ostane u CV-u da si kao premijer vlade, doktor filozofije, izbacio Aristotela iz nastave? To njemu isto, kao da me ne čuje, kaže, vidi sa Gašom Kneževićem, ministrom prosvete, to bio. I onda ja kažem, ma jebote, i Gaša Kneževića, i Habermaska, ti ne kapiraš, kako će bre Gaša Knežević da ukapira ovaj, koliko šta to znači? Šta to znači? E, tako sam se na 11 dana prerastao s njim i... Krivo mi je bilo mnogo što smo... Ja nikad nisam bio demokrata, rekao sam. Uvek sam bio levičar, pa sam stigao do ene. Ali ipak je bio pametan, jevi. Ipak je... Aj, naše novo beogradsko dete, pametno dete, filozofiju studiralo, ali eto. I neću to nikad da zaboravim. To mi je reportaža sa sahrane Miloševića i sa sahrane Đinđića. To su mi reportaže koje su za udžbenik. Pratimo Đinđića, ovi njegovi nosači kovčega, svi u blindiranim džipovima pozadi, a iza Đinđićevog kovčega, Bajaga sa ćerkicom i ja kao izveštač NIN. I kad ja pogledam Bajaga, on pogleda mene, tu sam se zbližio s Bajagom, nismo, pogledi su sve rekli. Ja sam rekao, kažem, a gde su ostali? Dragane, posle svega, da li se bolje slažeš sa ovcama, kozama, nego sa ljudima? Evo sad ću ti reći. Jutro sam gledao na Jovan Memedović bio u Norveškoj, obdaništa u prirodi. No, Norveška gde je imao, jel da, sin trenutno, s kojim, kažem, nemam nikakvu komunikaciju, vaspitačica kaže, deca moraju da budu 6 sati na otvorenom.
kiša, sneg, vetar, sunce, moraju 6 sati da su na kiseoniku. Ako pokisnu, osušit ćemo. I moraju da se druže ove sa životinjama, muzu, kozu, piju, mleko, tu, e. Mislim, jer je to, kaže, veoma važno za formiranje ličnosti kod dece. Ja mislim da je veoma važno za formiranje, možemo mi da se formiramo i po stare dane. Ja mislim da mene kao ličnost formiraju, da su me formirale moje ovce, a pogotovo, mislim, ja kad ih samo pogledam, kažu, gde, kako ti se to isplati, bre, to nikom se nije te. Ma meni je puno srce kad ih ja vidim da one po livadi krenu, pa i moji psi, šarplaninci, oni su me tek formirali i od ljudi se družim samo sa Biljanom mojom. To je jedini čovek koji je u tom najužem... Je ti žao što nisi ranije pobegao kod ovaca i koza? Pa rekao sam ti, ja sam to sanjao skoro 30 godina, ali znaš, i ja sam živi stvor i mene je vuko prvo taj tenis. Pa me onda vuklo to zelena stranka, politika, gluposti. Dok na prvim izborima, sad ću ti reći, ne samo Tijanića, celu opoziciju je formirala UDBA. I to neka dođe neko da me apsi, ako nije tako. Samo zelenu stranku nije osnovala UDBA i razbucali su me posle 2 godine. A uhvatio sam ih. Tamo gde je bio plavi jahač, znaš da je dole, Ugo Braće, Jugović i ovo, tu je bila mesna kancelarija opštine Stari Grad i tu se glasalo. I ja, pazi, čak ni u toj zgradi imam 11 članova zelene stranke, za koju znam, nisu samo onako na papiru, nego prva linija, znaš. Ali ovi što su krali, to nisu znali. A meni je bilo ispod časti da imam čuvare biračkih kutija. I oni su se zeznuli. I na tom mestu su mi ukrali tih 11 ili 12 glasova i podelili su između sebe kao braća, znaš šta, 3 SPS, 3 SPO, 3 Šešelj, 3 Demokrate. Kad sam ja to video, a Koštunica bio tu za Stari Grad, još je bio, jel da, u Demokratu, ja kažem, gospodo oficiri, sa vama više ništa. Tad sam prvi put i jedini put uopšte izašao na izbore, ja sam kao bio predsednički kandidat, pa je glupo sad, ja kao opstiniram od izbora, a kandidovao sam. I glasao sam, nisam glasao za sebe, nego za Ivana Đurića. Druga koji me uporedio sa Bulgakovim i napisao u recenziji kad je čitao Žitije Savino, a moj drugi, moj, a i tvoj prijatelj, to znam, Drago Škalić, koji on, pazi, on i Đurić. Drago Škalić je napisao da mu više znači jedna moja kolumna nego sve Ninove nagrade zajedno. E pa ako su se ta dva moja kućna prijatelja oko mene srela, a ne mogu ni oko čega da se sretnu, onda ti je jasno da ću da dobijem Nobelovu nagradu i da ću biti srpski Tolstoj. Za sad od Tolstoja imaš samo bradu. ne, moja, nisi čitao moju literaturu. Dobro, tvoji unuci, to će biti obavezna školska literatura. Andrića ne može više niko da čita. Aj, nateraj dete da pročita Nadine Ćupriju. Ili nateraj da čita Mešu Selimovića. Nemoj se lažem. To se ne čita. Nove generacije čitaće Dragana Jovanovića. Jeste. I to je proročanstvo koje će se ostvariti. Pa ostvarit će se... Ja ne žurim, ja sam maratonac. Ja nisam sprinter ko je Đinđić, Milošević i Tijanić. Ja sam maratonac. A moj počasni krug je još daleko. Planiram, pa 40 godina sam radio, red je da 40 godina primam pensiju. Mislim da je to sasvim pošteno, uprkos Čedi Jovanoviću i Vučiću, koji su se zalagali, mi zavlačili ruke u penzionerski džep, pa sam rekao, no, deco, ta penzija je, kad biste znali kako je krvavo stečena, u gaće bi se ukakili. Kad tad Srbi će otkriti Dragana Jovanovića? Naravno. Ovo je moj otac. Ovo je, vidiš ga, u Piloskoj
uniformi, kacigi. Ova fotografija je iz Novog Sada, Vazduhoplovna akademija, iz 36. godine. On je pobegao, moj deda je držao ciglanu u Beloj Palanci, i on, pošto je tata bio veoma nestašan, on ga je po kazni bacao da meša blato s ciganima za ciglu. I ovo je to trpeo neko vreme, onda zbrisao prvo za Niš, tamo bio neki trgovački kalfa, pa bio džoke i igrao za građanski iz Niša, onda izašao, video poziv za pilote, izbrisao ovamo i deda ga se odrekao u novinama, u politici. Jer tada, da ti sin ode u pilote, a ćerka u glumic, nije bilo većeg blama. To su bile onako problematične profesije, samo da se popneš i da letiš gore negde i da se vidiš kod tačka. Priznaćeš što 36. 7. godine u Srbiji bilo malo čudno zanimanje. Da kažemo, između nas troje, dede, mene i oca, mi smo klonirani. Svi smo namćori i slušaj, svi imamo istu visinu, isti pritisak, pilotski, 125-170 i sada. Moja majka pokojna, kad se neko od nas javi na telefon, ista boja glasa, ona nije znala s kim razgovara. Vuče, Dragane, Žarko, ko je ovo? Čuo se iza Ruskog akademije Anatolija Kljosova, koji prede na Harvardu i koji je bio genetičar. Izdao je knjigu, taj srpski gen R1A je najstariji, star je 12.000 godina i nažalost Evropske unije i Angele Merkel i mi smo prvi Arijevci, Balkan je Arijevska kolevka, a oni su se, mešajući se sa nama, postali to što su postali. Ali ta tema pojavom Kljosova se naglo uozbiljuje. Na veliku žalost i naše braće Rusa, ako si došao do tog mesta, Kljosov tvrdi da su Rusi nastali tako što je Jafet, Noev najstariji sin, krenuo iz delte Dunava preko Karpata ka Sibiru. Mnogo pre Kljosova sam naravno rekao da je potop nastao tako što je pre 8.000 godina. Ovo su sve rezultati opet engleskih arheologa, koji znaš koliko nas Englezi obožavaju ove Srbe, da je kroz Đerdap grunulo Panonsko more. Bilo da je pala kiša meteora pa napravilo taj procep, ili je ta voda gurala pa probila, tako da je Crno more bivša Noeva zemlja. Noe se znači nije iskrcao na Ararat, nego se iskrcao na Karpate. Kod Golubca, znaš gde je Golubac, tvrđava kod Golubca, to su, jel da, koja se zove još Gvozdene kapije, jedno mesto seljaci zovu Noeva Alka, drugo mesto na Avali se zove Noeva Alka, treće mesto, to mi Dušan Mihajlović, bivši ministar policije, koji je veoma interesantan čovek, mada ovako njegova ta funkcija ga je, jel da, od ljudi ga doživljavaju sasvim drugačije, on je veoma interesantan i obrazovan čovjek. On mi je na Povlenu pokazao to treće mesto koje seljaci zovu Noeva. Gde se nalazila obala Panonskog mora? Jest. Znači, na 150 km u vazdušnoj liniji, na obodu onoga što bi bilo nekadašnje Panonsko more, tri mesta se zovu Noeva Alka. Priznaćeš da je malo ovako. Šta se dešava? Ja to razgovaram baš u Heidelbergu, znaš da je to značajan univerzitetski centar, možda najjači, ne u Nemačkoj, nego možda i u Evropi, sem ovih engleskih. Razgovaram sa profesorom koji je kandidat za Nobela, isto kao i ovaj naš kandidat od pre nedelju dana, ali ovo je kandidat za arheologiju i istoriju. Njegova teza je da je, i on tvrdi da je Mrtvo more bivša postojbina Noeva, i Englezi su našli dole grad i slatkovodno jezero na 40
metara dubine blizu Turske obale. Ali ovaj moj švapski kolega, kandidat za Nobela, on tvrdi da je potop nastao što je Sredozemno more grunulo i napravilo onu prevlaku, slomilo Bosforsku prevlaku i tako je nasapalo. Ja mu kažem, bre Hans jebati. Pa još Leonardo je dokazao da more ne može da ide uzbrdo. Jel nisi razmišljao da je to ošinulo odavde Panonsko more? Pazi, čovjek koji je kandidat za Nobel kaže, nikad o tome nisam razmišljao. Eto, dokle nam je stigla Nobelova nagrada. Kljosov mi je ušao u tezu kad je rekao da je Jafet, Noev sin, znači sa delte Dunava, krenuo tamo, što ulazi u ovu moju tezu o tome da je Panonsko more se prelilo ovamo. U Crno more. U Crno more. Čujem da Kljoso piše, Miroslava mi rekla, piše, završava drugu knjigu i ima nameru da piše i treću. Evo tebi, prvi put kod tebe javno kažem, na neviđeno mogu da kovertiram, da će doći do onoga što sam ja ovde u ovom romanu veoma, jel da, kroz jednu burlesku, jedan, zvali su ga Dekameronskim romanom, pošto ima i puno ove sladostrašća, sam nagovestio, ovo je Sirma vanzemaljac, koji posećuje stalno mog oca gore, pokazat će se, kovertiram potez, da će on dokazati i tu moju tezu, koju ja ovde humoreskno, burleskno saopštavam, da bogovi uopšte nisu postojali, u tome nisam baš originalan, to je prvi Erik von Däniken tvrdio, ali da su sa Siriusa sišli ovde, da li je Rtan, da li je moja suva planina, u svakom slučaju da su tu sišli i da su klonirali po sebi ljudski rod, to jest Srbe. Ti u svojim romanima tvrdiš da je i Bog bio Srbin, da je Isus Hrist bio Srbin, da je Aleksandar Makedonski bio Srbin. Aleksandar je bio sigurno. Ako je postao ovaj koga pominješ, on je, znaš zašto ovaj Srbin? Zato što je teritorija Starog i Novog Zaveta, to opisujem u mom romanu Skice za Novu Bibliju, je bila ovde. Ovde je bio i Gornji Egipat. U Vlaškim pesmama se još spominju Dunavski faraoni, gde je Mojsije radi, Mojsije je naš čovek. I Mojsije je bio Srbin. Ali ni tu nisam originalan. Sigmund Freud, jedan, on nije bio Srbin, bar nisam čuo da je bio Srbin. On je bio Jevrejn, tako se predstavljao. On je, pa naravno da je bio Jevrejn, nego pokušao da budem vickast, on je, njegov prvi rad je bio da Mojsije nije bio Jevrin. On je to mlad lud objavio sa nekih 30-35 godina u Beču, u časopisu Imago, koji je čuveni časopis za psihologiju, iz koga je Fjodor Dostojevski bukvalno krao dijaloge za braću Karamazove. I zato nikad neće biti po meni isto što i Tolstoj. Tolstoj je krao iz parijskih modnih časopisa kako da obuče Natašu Rostovu za prvi bal, što je, mislim, bezazlena krađa. A ovo je kičma romana koju ovaj krade iz časopisa Imago. Pokazat će se, mislim da će Kljosov to pokazati, da smo mi ti, što sam ono malo pre rekao, naravno, pre nas je bila Atlantida. I to su ti Srbi džinovi koji su visoki i po 3 metra, što je Flash Gordon i ta ekipa. To sve Srbi. To ne, oni su Atlantiđani. Kad je šljonula Atlantida, digao se, to Kljosov kaže, ne ja, digao se pepeo dim, 6-7 godina se nije videlo nebo. E sad zamisli da jedan dan u Beogradu ne vidiš sunce. Ili u Njujorku, ili bilo gde. Koja bi bila panika? U Njujorku nestane struja 2-3 sata, oni gotovo, oni su u panici. Ne mora da ih gađaju ni Kinezi, ni Rusi, ni niko. I onda su počele te migracije. I onda smo, ako se sećaš, u Bibliji kaže
svi su oni živjeli od Noja pa nadalje 700-800 godina. I onda ljudski vek polako počinje da se smanjuje. Verovatno su tu bile te ove, i nuklearne katastrofe. Možda i Atlantida ima i ta teza da je srušena u nuklearnom ratu, koji se ovde vodio od negde na neutralnom terenu, odabrali su, jel da? Ko je vodio ta rat? Vanzemaljci? Naravno. U prvoj knjizi Mojsijevoj piše i bogovi stvoriše čoveka po svom obličju. B je malo i umnožen. Evo, u svakoj Bibliji to stoji. To znači, ovi što su priređivali to za Nikejski sabor, žurili su i to im je promaklo. A teritorija je ovde Starog i Novog Zaveta zbog dunavskih faraona gde je Mojsije radio sa... Oni nisu bili robovi, to su bili gastarbajteri. E, kad je došlo do 7 sušnih godina, faraoni su prestali, jel, da plaćaju i ovi kažemo, tere se, bre, i počne se... Da, nisu faraoni iz Egipta. Pa znaš, gornji Egipat je bio Dunav, Morava, Vardaj. Zašto se to zove Egejski put? Egipat. Makedonci i danas kažu Egipat. Ove piramide dole, to je klon... To su, kako ti kažem... To su kopije srpskih piramida. Planina. Srpske piramide su bile ono intervencije u planini, kao što imaš kod Inka tamo. Znači, gore na vrhu imaš stepenike. To je ko nas ponovio, znaš ko, ovaj... Ivan Meštrović, spomenik neznanog junaka, jeste, koji je kopija Darijevog spomenika u Persiji. On je radio to, intervencija u Avali. Prethodno je srušio grad Žrnovo, znaš da sam ovaj, to do temelja. Minirano je, inženjer je rušila 3 dana. Koliko kad bi sada neko uvatio Kalemegdan da sravni sa zemljom, da bi tu digao spomenik Angeli Merkel ili ove, šta, Putinu. Možda i hoće. Putinu ili Obami, šta ja znam kome. E, to je urađeno na Avali. Znači, ove, srpske piramide su bile samo intervencija u planini. A ovi Skorojevići dole u Severnoj Africi, oni su radili ovo što su radili. To je isto, imaš Dedinje, jel da, vrhunsku arhitekturu srpsku između dva rata, a onda imaš ove moje iz Požarevca što idu tamo u gastarbajtere po Beču. A lepše su njihove kuće nego na Dedinje. Pa su kičastije, to ćeš priznati. Ove raskošnije su. To je svakako, to je svakako. E, to ti je ovo, znaš. Ovi su kao, jel da, prva generacija, ovi su u Požarevcu, ovi druga. Tako da je egipatske piramide, to je kičeraj, to su monstruozne građevine. Koliko je tu ljudskih energija skrcato. A kad je ova teritorija Starog i Novog Zaveta preneta tamo? Kad je car Konstantin, koga, jel da, sada slavite, neću reći slavimo, ja ga ne slavim, on je, ovaj, od njega počinje katastrofa i za Srbe i za ovaj prostor. Kad je preselio iz Niša na Bosfor, on nije samo odvukao sa sobom elitu, vojnu, duhovnu, šta je znam, on je odvukao i ovo, kako se, i teritoriju. I centar sveta je bio tad u Nišu gde je Konstantin i rođen. Jest. Zašto je on pravio Konstantinopolj, Carigrad, Istanbul? Pa, zašto? Zašto je Napoleon išao i Hitler, zašto su išli u Moskvu? Na Moskvu. To su polude u jednom trenutku i to ludilo se ne može zaustaviti. Pogotovo što i njegova majka nije bila baš ovaj, čista, carica Jelena, koja je najveći falsifikator u ovoj takozvanoj hrišćanskoj civilizaciji zapadno, kojoj... Ona je tobože našla krst na kome je razapet Hrist. I klinove. Možeš misliti, posle 300 godina, nju je to čekalo tamo i ona je to donela. Pretpostavljam da si bio tamo, mislim, na Jerusalim, Izrael. Ja sam to prepešačio. Kad sam pisao moj prvi roman Žiti Savin od Bogumilama, čoveče, tamo se ništa bre nije desilo. To sve šta piše u Starom i Novom Zavetu dešavao se u Srbiji. Jeste. Jerusalim je Solun. Ohridsko jezero je Galilejsko jezero. Imaš planinu Galičicu, jel tako? Koja deli Prespansko od ovog. To su Galičani. Oni su, kao da nisu Makedonci, oni važu za... Ove, i oni su Duboresci. Svi Duborezi u ikonostasima, po crkvama u Makedoniji i Južnoj Srbiji
su oni radili, a ove je, jel da, tata na malog bio drvodelja, jel da, Josif. Čekaj, Dragane, mi smo učili u školi da su, mi smo svašta učili u školi. Da su se Sloveni doselili na Balkansko poluostrvo u 7. veku, negde sa Karpata, ko zna odakle. Jeste, tamo smo se parili sa mečkama i onda smo rešili da siđemo ovde. Učio si i ti to u školi? Naravno. I dok je si u to verao? Samo da ti kažem, to je odluka Berlinskog kongresa. I tu je ta nemačka istorijska škola zajašila. Sad će nam trebati, Boga mi, mnogo vremena da mi to vratimo. To je ta ideja da su Sloveni gosti na Balkanu i kako su došli, tako mogu da budu i oterani. Naravno. Zato što su Nemci uvek čeznuli za izlazak na Južno more i sad kao Srbi. Kažem, ali Kljosov, da su Srbi malo pametni, pa i ova vlast, oni bi prvo Kljosova pozvali u Beograd. Pa bi on održao seriju predavanja na akademiji, gde bi iz svoje knjige rekao ono što si, vidim, čitao. Pa bi ga primio Toma Nikolić, pa bi mu dao sablju, orden, već šta ja znam šta. To je prvi čovjek koji je rehabilitovao Srbe posle balkanskih ratova najnovih. Jeste. Pa bi mu se onda za života trebalo da se digne spomenik, ako ne na sred Terazija, a onda da se sruši spomenik onom hoštapleru Nikoli Pašiću, koji je u vreme Prvog svjetskog rata krao robu iz Srpskog crvenog krsta u Bernu i preko fiktivne jevrejske firme u Londonu prodavao Austro-Ugarskoj vojsci. Uhvatio ga je Mladen Protić iz Guče, to je ta moja romančina od 1000 strana za koju ne mogu da nađem sponzora, ali naći ćemo. Evo, i ti ćeš. Zanimljiva tema. I ti ćeš. To je čuvena bernska afera koja je zataškana. Kako? Baja Pašić je seo na lađu iz Soluna. Stigo valjda do Marseja, pa la la la, došao u Bern i čoveka je smestio u ženevsku ludnicu. Završio se rat 1918. Ovi ga daju, ovi Švajcarci kažu, vodite, on gotovo nije više, nas ne interesuje. Njega smeste u Zagreb u ludnicu, neće da ga dovedu ovde, počne da ga truju. On počne da štrajkuje glađu, a pritom je on, nije tikva bez korena. Njegov otac, Đorđe Protić, je dugogodišnji gradonačelnik Guče i zajedno s tim Pašićem, s tom Protuvom, je učestvovao i u Majskom prevratu, zajedno su osnovali radikalnu stranku, zajedno išli na robiju. Pošto je sve to kralj Aleksandar znao, a Mladen Protić imao ćerku koja je bila ovako muškobanja drčna, ona dođe kod kralja i kaže, napravit ću neki skandal ako joj ne puste oca. Kralj je znao da je pradeda Mladena Protića sa Karađorđem dizao prvi srpski ustanak u Orašcu. I onda on sklopi dil sa ćerkom, kaže, pustit ćemo ga, ali da bude u kućnom pritvoru, jer će da razbuca Pašića ko bugarsku skupštinu. I ona ga izvuče tako, ali matori koji je, nemam ovde sliku, mislim gospodin Leptir Mašna, završio agronomiju u Gracu, osnovao čačanski rasadnik, ali je bio komitske krvi. I uvek je nosio kao Gary Cooper ovako, jeste gospodin, ali tu su dve utuke. On pobije te kao policajce što se tu šunjaju oko njega, ovi pošalju drugi, on kaže, nemoj šalje, tebre sve ću da... Mučenik nije mogao da... Pet lekarskih komisija dokažu da je normalan. Ministarstvo zdravlja iz Beograda kaže, ne, on mora da dođe u ludnicu, u Lazu, Lazarević. Onda građani Guče potpisuju peticiju ministru Draškoviću, unutrašnjeg dela, i čoveka puste. Da li taj Nikola Pašić zaslužuje da uopšte ima spomenik u Beogradu? Jer je i on učestvovao u ideji o prelasku srpske vojske preko Albanije. Što je, ja u tom romanu onako kažem, mislim da je to masonski naum da se Srbi istrebe.
Drug Tito nas... To je prvo iseljavanje Srba sa Balkana. U, pa dobro, bilo je i ranije migracije, ali u novije vreme. Drug Tito nas je bar šetao tu po Bosni, po šumama. Tito je sačuvao više Srba, vojnika, nego kralj Aleksandar i Nikola Pašić. To, ali to Srbima ti kad spomeneš, to svi su, malte neko da su im rod. Prvi svjetski rat je najveća epopeja, iako je trećina Srba izginula. Jeste. Tu je uništena ta naša arijevska genetska supstanca i ono što je prvi pisao Dobrica Ćosić, pa posle je i Duško Kovačević, da smo mi svi bre škart genetski. Znači škart je samo preživeo. Škart je preživao. Škart od Srba je ovo što danas... Manje više. Znaš šta kaže moj Sirma vanzemaljac koji dolazi od Kožarka? Kaže, a Sirius je inače nebeska Srbija. Kaže, znaš šta, Žare, nas više ne interesuje zemaljska Srbija. Ali tu više nema Srbi. Kaže, nisu Srbi svi što pričaju srpski. Gledaš na šta to liči, pogledaj. To je manje više škart, tako? To je genetski srpski škart, recikliran definitivno sa prelaskom preko Albanije. Dobro, i posle je bilo ovaj Sremski front, la, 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 ali ovde je seča nepopravljiva urađena. Znaš da je Živojin Mišić, zašto mislim da je to masonski plan? Mada je i Živojin bio ovaj mason, ali ceo generalštab na čelu s Putnikom su svi masoni, vrhovni komandant mason, Baja Pašić mason, i oni ulaze, ovaj Živojin Mišić kaže, joj bre, ste normalni, brajde da grunemo ovde Vardarsko, Moravsko-Vardarskom dolinom, da slomimo obruč bugarski i odemo u solo. Ne, nećemo moći mi to da probijemo, Austro-Ugarska vojska nas juri, pa će da nas stisnu, pa... I onda je to... A zašto su posle... To je onda povlačenje preko Albanije jest. I izgibenija srta. I penzionišu Živojina Mišića. E, kad su iz Soluna kretali, hoćeš, nećeš, moraš da probiješ Solunski front. E, aj Živojine, dođi opet. I čovjek se vratio, odradio šta je odradio, ali to koštalo 1,5 miliona, ne stanovništva, nego elitne supstance, koje išu u vojsku, nisu išli u vojsku žene, babe i deca, svi starci. Išlo je... Evo, uzmi, sad u Beloj Palanci baš ima neke oslobađanje Bele Palanke od Turaka, pa proboj Solunskog fronta. Kad ti gledaš te grupne fotografije, te vojske, ti vidiš, bre, da je to sve klonirano, bre, to je svi ljuti, namrgođeni. Dobro, uniforma uniformiše lica, ali mimo toga ti vidiš, bre, da mi nemamo veze s tim narodom. Eto, zaluta po neko kao... I onda on ne može da izdrži u Beogradu, pošto je, jel da, škart i u eliti, pa i u novinarskoj eliti. Ti si šokirao sve svoje prijatelje kad si počeo da se predstavljaš u Beogradu kao poslednji Bogumil. Počeo si da piše o tome romane. Ljudi su to ni podaštavali, govorili da si uvrteo u glavu da ćeš postati novi srpski Umberto Eko. Ne, ja ću biti srpski Tolstoj. Umberto Eko je ipak malo drugorazredni pisac. I ti si onda nastavio provokaciji i počeo si da pričaš, dobro te nisu umlatili, da je idol Ante Pavelića bio Stefan Nemanja. Jeste. Nisam to ja rekao, to piše, to znaš i ti si čitao. Sad ću ti kažem. To Žitije Savino je moj praktično treći roman, ali pošto sam prva dva spalio, jer sam rigorozan prema sebi, i onda kad ovi mladi novinari, kad im redigujem tekst, kad počnu da cvile, kaže me, deca, nema milosti. Kao Stalin, kad su mu uzrobili sina pilota, pukovnika, poče ga menjaju za dva nemačka generala, on kaže, kako jedan pukovnik za dva generala ne dolazi uopšte. E sad ti od Stalina očekuješ neku milost. Tako i mladi pisci i novinari od mene ne mogu da očekuju nikakvu milost i cvilili su u Ninu od mene, ali posle su mi se klanjali, jer sam ja zapalio dva moja romana. Znači, Žitije Savino je treći roman. Kad se to brale pojavilo, Akademija, Amfilohi, Atanasije, Irina i Bulović, CK Srbije, Rada Lambada,
U nedelju dana su se svi složili da sam ja ono državni neprijatelj broj jedan. Udario na Svetog Savu, na najveću svetinju. A znaš kome spasio? Patrijarh Pavle, koji je s mojim dedom išao u bogosloviju. Ja sam po majci Popović, mi imamo šest crkava od Sićevačke klisure pa do iznad Palanke, koje smo mi digli za 200 godina. I sad će mene Vuk Drašković šeše, sad su oni pravoslavci, a kršteni su u 6. i 7. godine, jer u njihovom selu nije bila crkva. I očevi im, jel da, partizanija, moj tata je bio kraljev pilot, pilot britanske avijacije, i htjela rođeni brat da ga strelja kad se vrati ovde posle rata. Znači, Pavle ih je pozvao, ovu trojicu, i rekao im, mislim na Amfiloke, Irineja i Atanasi, kaže, ne dirajte dete iz dobre porodice, a oko Bogumila je u pravu. Hauk. Kad je on umro, ja mu nisam otišao na sahranu, jer bi sve ove njuške video. Možda bi me neko isprovocirao, što ti kažeš, možda bi me neko mlatno i šta ja znam. I sad ja Patrijarhu Pavlu da napravim skandal na sahrani, nisam hteo, ali sam sutradan otišao u Rakovicu na njegov grob i kleko. Nisam kleko na Isusov grob u Jerusalimu, ali sam kleko na Patrijarhu, na Pavlov grob u Rakovici. Taman se taj skandal, ja konkurišem, jel da, za Ninovu nagradu sa Žitijem Savinim. Nagradu dobije dečko, ovaj mali Arsenijević, za Potpalublje. O srpskim dezerterima u vreme početka... Ama neka je o bilo čemu. Veliki roman mora da ima veliku temu. To nisam rekao ja, to su rekli moje kolege Crnjanski, Tolstoj, pa i taj Dostojevski. Nema bez velike teme velikog romana. Šta je njegova tema? A da ne pričamo o pisačkom talentu. Priznaj da li si to čitao, da li si počeo da čitaš. I ako kažeš da si pročitao do kraja, reći ću ti da ti ne verujem. Znači, tad je i Vuk sa nožem, valjda, konkurisa. I nekako bi se pomirio s tim da je Vuk dobio. On je možda imao nekog talenta, ali je hteo malo politika, malo literatura i napravio veliku špagu i nije mogao posle... Ti si odmah diskvalifikovan. Pa znam. Ja nisam ušao ni u onaj izbor od 30. Znači, nisam ušao u osminu finala. I tu ja poludim i dodalim sebi Ninovu nagradu u Komunalcu. I moj žiri u isto vreme kada ovi u Aeroklubu dodeljuju Ninovu nagradu. I moj žiri bio jači od njihovog. Mislim... I ta su htjeli me izbaciti iz Nina. Takav je bio pritisak. Neću da pomenem ko se najviše zalagao. Mada i on čovek pravoslavne tradicije, la la la. Ja bi sebe izbacio iz Nina, jer toliko se sprdati sa nekim priznanjem koje daje ta kuća. Zašto je tvoj roman izazvao toliko otpora u Beogradu? Pa zato što je ta su se svi setili da su Srbi. Taj je i Tijanić postao Srbin, i Tirke, i Vučela, i cela ekipa. Ono, ja i gledam kako se krste, to se vidi da je to učeno prekič. Da su to taze Srbi. Taze pravoslavci. Pošto ja mislim... Odosneli Srbi, otprilike. Da. Pošto ja mislim da, znaš, ono, kada odrastaš, pa si u pubertetu, pa imaš male boginje, velike boginje, zauške, pa si pravoslavac, ali ako si intelektualac, ti moraš da izađeš iz toga. To ne važi samo za Srbe. Zašto je, mene bije glas da sam ja antisemita, la la la. Mislim, ja im odgovaram, ja sam se vaspitavao na Marksu, Bobu Dilanu, a za mene je veći pisac od Tolstoja, Isak Bajševic Singer, koji je pisao na jidišu, a ja moje pisanje na šopskom zovem srpskim jidišem. Znači, ne možeš ti, što si se setio da si Srbin,
da to odmah kapitališeš, što je Vuk Drašković valjda najbolje uradio. Pazi bre, 68. mi se bijemo s policijom u Kapetanu Mišinom zdanju, drug Tito plače na televiziji, studenti dobit ćete veće penzije, stipendije, šta jedan. I ispred pravnog Vučela, Vuk i Duško Mitrović počinju Kozaračko kolo. Hvala Bogu da je snimljeno i na televiziji i mislim da u Ekspresu, Ekspres politici bila ta slika. I Vuk, kad sam pravio intervju sa Đinjićem, ja ga pitam da se seća toga, kaže on, kaže da se seća. I Vuk tuži nas dvojicu. Koga? Tebe i Đinjića? Mene i Đinjića. Zbog toga što je Đinjić, što sam ja pitao Đinjića kako je mogao da bude s nekim u koaliciji kad ova igra Kozaračko kolo 68. Mi smo ipak bili druga ekipa. Ja sam 65. Demolirao američku čitaonicu u Beogradu zbog rata u Vijetnamu. I tad sam prvi put video konjicu sa šlemovima, plavim i sabljama i prvi put sam video vodeni top. A bili smo, znaš koji ludaci, ja mislim ti ih sve znaš, Laza Plastični Isus, Vlada Revolucija, koga je znaš, Ljubiša Ristić, Miša Vasić, Bube, jedan otišao posle da vozi kamione po Švajcarskoj Kanadi. E, znači, naši su dosijeji 65. Mi smo se svi prijavili za dobrovoljce u Vijetnam. Da se borite protiv Amerikana? Naravno. Pa gde ste se prijavili? To smo skupljali spiskove i onda je kao Ljubiša, pošto znaš ko je bio njegov tata. General Dušan. Ristić. Komandant kosovske armijske oblasti i glavni čovjek KOS, što mu je mnogo važnija funkcija od ove prve. A Đinđićev je bio, jel da, samo major KOS. To je Ljubiša skupio, negde išao i samo se vratio i rekao, ne vredi, Amerikanci su čuli za to i javili su drugu Titu. Može brašno, žito, pšenica, može ta pomoć, ali ako šaljete vojsku, biće zajebano. I tako mi ne odemo u Vijetnam. A šta ste vi hteli? Hteli smo da se prijavimo vijetnamskim vlastima i da se borimo protiv Amerikana. Na strani Ho Chi Minha protiv Amerikana? Naravno. Pa neću valjda na strani Kennedy. Ili, pa on je bio. On je i taj rat završio. Šta ti je falo kod Kennedy? Kod Kennedy meni ništa nije falo. Malo mi je smetalo što mu je tata Joseph sa Al Caponeom u vreme prohibicije dilovao lovu, pa je omogućio deci svojoj da idu na te elitne koleđe. Ja to ništa ne razumem, ja sam mlađi. Ma razumeš ti sve. Ja mislim da smo mi već 60. godine bili amerikanizovano društvo i da Amerika za sve vas bila centar slobode, nove kulture, pop kulture, muzike, slikarstva, nove književnosti, svega. E pa nema da zezaš. Šta je za vas bila Amerika? Sad ću ti ja objasniti. Pa imaš dve Amerike. Imaš Ameriku Bob Dylana i imaš Ameriku Kennedy-a. I mi naravno nismo bili za Ameriku. Bilo i onih koji su... Znaš ko je bio za Ameriku Kennedy-a ovde? A ti si se njima dosta bar... Deca komunizma, koje su tamo... Deca ambasadora, ministra, oni su se svi tamo školovali i neki su tamo i ostali. A mi, koji su očevi bili to što su bili, mi smo bili za Ameriku Bob Dylana, Beatlesa, Rolling Stonesa, la-la-la, John Baez, i mi smo tu liniju vukli. Oni su, jel da, isto, a seća se, bili protiv rata u Vijetnamu. I mi, ja priznajem da sam bio levičar. Malo je reći da sam bio, da sam po ubeđenju komunista. Mislim, ja sam po ubeđenju sada ekoanarhista. I ja tako živim. Bio si najbolji đak u gimnaziji, najbolji student filozofskog fakulteta. Međutim, tvoj učitelj u to vreme bio je Žorž Stanković i Novobeogradski klan. Nisu oni bili moji učitelji. Znaš kako sam ja se sa njima družio? Prvo sam raskrstio, pa smo se družili. Sećam se, još bili prvi, drugi razred gimnazije, leto sedimo u parku škole, dosadno. I Žorž kaže, večeras napadamo kiosk
na staroj pijaci, tamo prema Studenskom gradu. Ja kažem, ja neću da idem. Šonjo, ja sam dugo vukao nadimak Šonja, zbog toga što sam odbio... Što nisi smeo da napadneš trafiku. Kir. Da, što nisam smeo da napadnem trafiku. Posle, da bi ja dokazao da nisam Šonja, ja sam... Znaš da je bio kineski zid, pa ide voz. Ko će poslednji se skloni ispred lokomotive? Ko će da ide vezanih ozću po Simsu gore fontane? Radio sam sve takve neke ludosti da bi pokazao da se ja nisam Šonja, ali znam da bi me moj Žarko avijatičar, kad bi me uvatili da obijam kiosk, pa on bi me u sred milicijske stanice u koko. Moj slučaj je tu veoma sličan Legiji. Legija isto bio fino dete. Ja sam išao u muzičku školu, svirao violinu. Pa su počeli da ga mlate, pa svi smo pravili ono, od cementa. Čekaj, nisi obio ni jednu trafiku, samo poslu. E, moj dil je posla s njima, znaš kako bi. Jesi nekog džepario? Nisam. Jeste učili? Ne, ja znam svu tehnologiju. Ti si teoretski znao da džepariš? Naravno, naravno da sam znao. Ali znaš koji je moj dil s njima bio? Bio sam dobar đak, igrao sam odlično mali fudbal za njih. Imaju gajbu, nemaju ženske. Ti dovodi ženske? Ja odem do Konjač, dovedem Ergelu. I onda nisam učestvovao u ovim drugim. Bila je podela posla. Svako je radio ono što najbolje zna. I meni je moj kum, Dušan Popović, koji je bilo ovako, ili će da bude ovamo, ili će da bude ovamo. Ili kriminalac ili... Naravno. Oni, Rade Marković, su, moj kum bio pukovnik DB-a, Rade ponavljao, bre, bio s nama u razredu, pa ponavljao. I Žoš ponavljao i Rade, a kuma sam... Rade Marković i Žoš Stanković su ponavljali. Jesi, ponavljači. A ja sam izvukao mog kuma, sedeli smo u prvoj klupi do razredne i ona kaže, čuvaj ga, spasi ga i to... Moj kum je bio kod ovoga Vanje Bulića u Crnim Biserima, pričao taj Novi Beograd, i rekao je nešto što onako, malte ne su mi pošle suze, kaže, bio je toliko pametniji od nas da nas je bilo sramota da razgovaramo s njim. Čekaj, toliko si bio pametan? Da. A kasnije si... I oni su to cenili, pazi. A čekaj, a kasnije ti zakržljao u razvoju? Pa zakržljao, misliš da sam prestao da budem pametan? Pa zakržljao, mene je ubila, zakržljao sam zbog očeve karijere. Ti znaš Cigu, Titovog šefa obezbeđenja. Ciga Čokić. Da. I još sam bio u Večernjim novostima, dok me Jug Rizan je preveo u NIN, pretpostavljam nešto sam imao plave oči, nego nešto je osetio, materijal. I drug Tito dolazi na Zlatibor. I mene zove Živko Milić. I ja treba da idem tamo i pošto ću da priđem drugu Titu ovako na 15 metara, Ciga došao kao Živko Milić. I Živko Milić mene zove, kad te zove Živko, to ništa ne valja, ne može ništa da bude dobro. Ja ono šta sam zeznuo, ne mogu se setim tamo Ciga. Kaže, znaš šta, ja tebe znam, dolaziš u izvršno veće, vamo, namo, sad moram ti napravim dosije, ipak mu prilaziš ovo, ono. Kaže, kako ti, otac Žarko, šta je on? Bio, kažem, Kraljev pilot trafa i poslao snivač jata u Skoplju, tamo sam i rođen, na aerodromu. Jao, kaže, to ništa ne valja. Majka, kažem, Popović, Jerko, duše, evo se, a si imaš, kaže, pedigre, da se ubiješ. Zapamti, o, to pamtim i danas. Zapamti šta ću ti kažem. Ako ostaneš u novinarstvu, bit ćeš sve i zameni glavnog urednika. Glavni nikad nećeš biti. Ako odeš u diplomatiju, bit ćeš prvi ataše za štampu, lale, lule, to. Mo eventualno konzul, ambasador, nikad nećeš biti. To mi je Ciga rekao 1974. Valjda, treće, četvrte, i do dan danas to važi. Ja sam u NIN-u bio sve. Triput sam bio zamenik glavnog urednika. Neki urednici nisu znali. Sedeli su u Grmeću ispod, padali ispod stola sa Branom Petrovićem i Perom Pajićem.
ovi drugi su isto, nisu se mešali u posao, ali su me nisu mi davali da radim. I sad kad sam odlazio iz Nina, oni su hteli da ostanem, ja sam rekao, hoću li da budem glavni urednik, hoću tako da završem, ne može. I onda sam ja otišao da čuvam ovce na Suvoj Planini. Prva mafija u Beogradu stvorena je na Novom Beogradu. Pa, Zemun, Novi Beograd, tako. Ljuba Zemunac, Žož. Naravno. Mi smo sa Zemuncima igrali, jedno mi gostujemo na Lido, onda oni dođu kod nas kod devete Beogradske, da je hala sportova. A onda smo sa drugim, ovamo Čita, Slova, Globus, sa njima smo igrali ispod Brankovog mosta, sve na pesku. Kupamo se samo kad lopta ode u vodu, pa ajde, to je time out. I ono mi se, tu su mi isto ovako suze pošle, kad je Vlada Perović pričao. Ako hoćeš da igraš na Lidu sa njima, bato, ima da preplivaš Dunav. Ako ti se nešto umeđu vremenu na pola puta desi, naš, tako ti je karma. Anegdote. Mi smo toliko dobru ekipu imali za mali fudbal. Pozi dođe Zvezda, Partizan. U Zvezdi igraju Kule, Karasi. Džajić nije imao mesta za mali fudbal. Bio je slab za mali fudbal. Ovamo Bora Đorđević, pa Blagoje Paunović. Mislim da se smrzneš. Mi smo sve to uredno tukli. E sad ovi koji su zlonamerni, kao to je zato što nam je branio Žoža. A Žoš Stanković je bio golman. I mogu ti reći da je on odlično branio, ali je bio hendikepiran visinom. Tako da je, ali je za rukometne golove je bio car. Pogotovo kad znaš da treba ko je. I on je bre bio u ovome, u Beogradskom Radničkom je on bio drugi golman Žućku Koraću, Burazeru Koraću. Žakaša. Da, da, da. Nije bio prvi golman, ali je bio. Treba biti i drugi golman Radničkog, Radnički tad bio u prvoj ligi. I igramo mi s nekima i deljemo ih ono. Pazi, na turnir dođe po 300 ekipa iz cele zemlje. Dalma i Splita ovo. I mi igramo s nekim šloserima, više ne znam s kim, i vodimo nešto 6-7-0 ovo ono. I ako se vidimo ono Ronaldinho što radi u onom spotu kad sve im kroz noge tak, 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 do golmana, e, ja sam to radio in vivo. S tim, kad sam i golmanu ćušnuo, bilo me sramota da mu dam go. Ja je ostavim na gol liniji. Znači, nije go. Kad me Žoš pojurio sa gola, počeo me juri po tribinama da me prebije, koji ti je bre, pa vodimo 7-0. Šta 7-0 ima da ih bijemo 70-0? Znaš. Tako ja kad gledam ove devojčice u suknjicama ove Siniše Mihajlović ili ovo ono, meni su oni smešni. Ko je igrao za Zemunce tada? Pa igrali su Ćente. Oni su igrali, bio je Đoka Kalifornija. Kad se to igra, tu je po 1500-2000 publike bilo. Za Zemunce su igrao bre Bora, Đorđević i Blagoje. Oni su igrali za njih. Blagoje Paunović? Da, da, da. Pazi, u tom trenutku su bre, ma kakav Partizan, oni su half linija državne reprezentacije, čovječ, u tom trenutku. Blagoje Paunović je bio centar half, jeste, a ovo je bio desni half. Kako ste vi gledali na mangupe, vi koji ste studirali, koji ste želi da budete... Mene su oni uvek magično privlačili, privlačimo i danas. Imao sam s njima iskustvo i u Plavom jahaču, zato što je kod njih reč, reč. Kao kod šiptera. Ti možeš da ne voliš šiptere iz milion razloga, ali moraš da ga poštuješ zbog toga. Isto. Ti možeš da ne voliš da se gnušaš kriminalaca, ali ako si sa njim u bilo kakvom dilu, i ako ti on kaže to, to je to. E sad, ako ti hoćeš da budeš mangup, pa da to izvrdaš taj dil, onda si budala.